I kao što smo već i najavili, predsjednik Komisije vlade Srbije za nestala lica, gospodin Veljko Odalović, ovoga jutra naš gost. Ne znamo, evo, kući se dvomi, da li si Goebbels, da li si Gering. On je ponovo jučer razgovorio sa predsjednikom Vučićem, pomenuo, neće nama o nestalima se baviti Veljko Odalović. Čime si ti njega toliko iritirao? On je samo potvrdio da on mene ne zna. Mislim, to je ono što je... Jer da je hteo da se raspita, da je hteo da zna... Da je pitao prvog građanina, starijeg malo u Prištini, niko ne bi, Albanca, ne bi... Albanci isključuje, ja sam poslao... Ne bi ružnu reč rekli za tebe da si neko zlomu napravio i bilo šta. Ja sam u tu poruku i poslao. Kad prvoga nađeš Albanca, koji će da stane preko puta mene i da mi kaže... Da si uradio nešto. Bilo šta, ali ćemo to u Prištini da razgovaramo, kažem, nećemo ovde. Doću ja tamo da popričam s tim ljudima, da vidim šta se to desilo. Očigledno je da, evo sad se to potvrdilo u stvari posle ove najnovije runde, da on je prošli put pošao da i ono gde je moglo da bude najviše rezultata minira, da minira ceo dijalog. Znači, jer je već bilo rezultata koji su bili pripremljeni da se prikažu vezano za nestala lica, ti rezultati su bili ono... Mada je bilo velika primjedba na tebe, jer si tražio da se... otkupaju masovne grobnice Srba koje su pobjegli Albanci i oni su već tad rekli ako bi mi pristali na to, to znači da su i Albanci pravili zločine, a mi ćemo dokazati da su zločine pravili Srbi i evo vidimo od 1878. tri genocida do danas. Ali zašto nije spreman da se suoči s time da su zločini se dogodili nad Srbima? Prosto ne mogu da verujem. Nije, on kao ni mogućnost neće da... Pa to je strašno. Znači, to neće niko ozbiljan na Kosovu od Albanaca reći. Mogu ekstremi, mogu da budu oni koji su... Ali svako ozbiljan je svestan. Jer su ubijane njihove komšije, njihovi prijatelji, ljudi koje su iz okruženja nestajali... Svaki Haradinaj, kada je došao u Haški zatvor, je Srbima, generalima, predsjednicima je govorio, ubio sam više Albanaca od vas. Crno humorno je govorio, a to je istina. Oni su prvo očistili Albance, u stvari krenuli su na Albance koji... To su Rugovini ljudi, njegova vojna linija, FARC. Ima dve epizode, nažalost, teške za Albance. Jedna je bila ona do 99. godine, to je kada su sve one koji su ostali da budu deo sistema, da su poštari, da li su naplaćivali struju, da li su bili šumari, da li su radili u opštini Domu zdravlja, to su bili srpske i bili su legitimna meta i njih je izuzetno mnogo ubijeno. To je strašno nešto što se dešavao, čitaje porodice su zatirane. I uglavnom su ove optužnice pred specijalni sud... Vezano za ubistvo. A onda kada su dobili signal da Rugova više nije neko na koga se ozbiljnije računa, da bi se izišlo iz tog kosovskog čvora, kada je šuma aktivirana, kada je odo najjasnije, kada je kolodu oslobodačku vojsku Kosova do večeras, do dolaska njegovog junika, od jutra su bili oslobodačka vojska, tog trenutka su legitiman cilj bili Rugovini ljudi. Strahovito mnogo njih je ubijeno, znači i to je nešto što takođe će biti sigurno izvedeno kao dokaz kada su u pitanju i ova suđenja. Ubijeno je nekoliko i novinara koji su o tome pisali, što je nažalost činjenica. Tako da je to bilo nešto o čemu Haradinaj pričao, ali je to bila javna tajna. I mislim da je Kadri Veselji tu ima najveći problem u stvari, jer je on bio otprilike šef službe koja je sve to uradila, a ujedno je čistio put, naravno, Hašimu Tačiju i to je neki unutrašnji njihovi obračuni. Mislim, treba podsjetiti samo da je Hašim Tači dva puta Haradinaj slao u Hagu. Sad je Kurti postao Hašimo i tako dalje. Mislim, sad to je nešto što se dešava među njima. Ali šta je ovde važno? Znači, Kurti je juče totalno promašio sve teme. Ali očigledno je da on, za razliku od predsjednika Vučića koji se sprema, on stavi ruke u džep očigledno i ima nekoliko teza koje će da kaže što teže, što gore, što crnije, da bi bilo apsolutno neprihvatljivo i da onda on kaže, evo, bio sam u Briselu, ali se ništa nismo dogovorili. A kako se dogovorimo? Ako pominjemo 1878. prvo neka ode do Berlina da vidi kako izgleda Berlinski kongres i šta se na Berlinskom kongresu desilo.
Kakav je to odluka? On će da napadne sve od Bizmarka do Vrenovića, Ristića i evo do Zarada. Ali ima jedna stvar koju, mislim, nismo se bavili i mala emisija za tako nešto, bit će prilike. Pazite, Albanci su uvek bili uz neku silu. Znači, bili su uz Turke. Verovatno su deo ceha morali da plate i kada je na Berlinskom kongresu Turska definitivno poražena. Oni su probali da se prikače Austro-Ugarskoj, nisu tu napravili nikakve. Dobro, mada Teodora Toleva, bugarska istoričarka, je utvrdila na osnovu Bečke arhiva da su Bečki dvor i ministarstvo spoljnih poslova izmislili albansku naciju. Jezik i sve od raznorodnih plemena su napravili jednu celinu. A onda je došao do Drugog svjetskog rata. Znači, Drugi svjetski rat, gde su u najvećem broju bili balisti, koji su, to je bila posebna vojska, balistički pokret, koji je prišao, ne samo Mussoliniju, pa tri zone odgovornosti su bile na Kosovu. Jedno su držali Bugari, tamo nisu oni verovatno mogli da deluju zbog njihovih odnosa koji nisu baš sjajni bili. Drugo su držali Nemci. Ako je neko učestvovao u likvidacijama Albana, to su Bugari. Znači, drugi su držali Nemci, treći Italijani. Znači, njihov pokret je bio taj koji je u stvari upravljao pokrajinom i počinio ogrom najviše zuluma nad Srbima. Preko 30.000 porodica je proterano tada. Porodica moje majke je proterana u ovo selo. A 45. je zabranjen im povratak. Pa u neko selo kod Jagodine je porodica proterana. Kad su se vratili, vratili su u selo gde sam ja rođena. Inače, kako se u stvari desila zabrana povratka? Tada je Fadil Hođa poveo grupu Albanaca iz Metohijskog dela kod Tita i rekao je da će se i taj deo pobuniti ukoliko se ne spreči povrata kolonista. To su ljudi koji su proterani bili za vreme fašističke Italije i počeli se vraćati svojim kućama. Ne tvrdim ja da nije bilo možda negde i namirivanja nekih računa, ali... Ali govorilo se da je to borba protiv velikog srpskog hegemonije i da je kralj Aleksandar te Srbe i Crnogorce naselio na Kosovo, da bi popravio etničku sliku. Pa pazite, nije ih naselio ni na čijem. Iako je neko silazio i dolazio da živi dole, to je bilo nešto što je bilo... Evo, moji su došli, nisu moji... To je podela te begovske zemlje... Nije ni begovska bila, pa bila to su... Moji su krčili šumu. Ja sam rođen u Vrelu ispod Ajrana Slatina. Znači, celo selo je nastalo krčevinama da bi jednostavno formirali selo. Nije niko živeo to. Pa niko nije živeo, došli su, napravili su kuće. Kuća u kojoj sam ja rođen je kuća koja je napravljena od blata i od trsaka. Takve su nam bile kuće, bez jednog kila gvožđa ili bilo čega. Tu smo na tome smo rasli. Ali suština je da su, eto i to čak probali, čak on to i pokušava da pretvori u nešto, iako su zločini koji su činjeni bili samo nad Srbima. Međutim, tada je Tito obećao njima da će zabraniti povratak i tada je nastao čuveni dekret vlada Pop Zečevića o zabrani povratka kolonista. Dakle, je nastao jer su mu pretili, a Fadil Hođa je njih poveo tamo. Znači, postoje pisani tragovi tog događaja dešavanja. A onda opet, šta se dešavalo? Opet su našli nekog saveznika koji je sada u jednoj mnogo većoj sili i oni računaju da će ovo večito traje, da će ta podrška koju oni imaju da večito traje i Rugova je bio poslednji čovek koji je mogao da napravi. Ali Albanci su bili besni na administraciju Donalda Trumpa, oni su dizali spomenike i Clintonu i Bidenu, Bidenom i sinom su Hunterom radili razne kriminalne radnje i čak su napadali tad Vučića, što je on uradio nemoguće, uspeo je da posvađa američku administraciju sa svojim najvećim miljenicima, kosovskim Albancima. I sad dolazak Bajdena, oni su dočekali kao svoju pobedu i žele da to iskoriste i da na bilo koji način pritisnu Srbiju i ucene je. Dobro, ova administracija, ajde da kažem, ima kontinuitet sa onim što se desilo 90. godina, za razliku od ove koja je bila Trumpova. Međutim, oni samo jednu stvar previđaju. I Kurti se razigrao bio sa
taksama i pa je vrlo lako pao. Mislim, izabran je postao još jači. On ima sad problem. On ima izbore, lokalni izbori su tamo vrlo osjetljivi u lokalnim sredinama. Nije, prvo Kurti jeste došao na vlast. On je obećavao da će pohapsiti kriminalce, da se obračuna sa korupcijom. I to je bila demagogija, jer na Kosovu ne postoje institucije i to je... su mafijaški klanovi i Haradinaja, i Tačija, Veselija, Limaja. To i dalje vlada. Oni sve kontrolišu te paralelne sisteme. I praktično Kurti jeste došao na vlast, ali nema nikakve poluge vlasti. On računa, ako dobije makar opštine, da će prvi put tu imati neku vlast. Pa, opštine se daje na Kosovu ne dobijaju baš tako lako. Ipak su to zatvorene sredine, gde su porodice dosta dominantne, jake i verovatno da će on doživjeti određena razočarenja rezultatima lokalnih izbora i sada pokušava na jednoj priči koja je lepa, pitka priča za Albance. Srbi, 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 mi nećemo, hoćemo ratnu odštetu, tužba za genocid, hoćemo priznanje, nećemo da priznamo da smo mi ubijali Srbe. Ne, čak je morao i američki ambasador da ga upozorava da istorija ne počinje s njegovim dolaskom na vlast. To je ono što je za njega veliki problem, on je jedna tempirana bomba koja će najviše štete naneti Albancima. Oni će imati najviše štete od ovoga što Kurti radi, jer oni njima ruše sve mostove. Oni njima ruše sve moguće kontakte koji su već izgrađeni. Da li neko sa srpske strane, osim novinara naše borbe koji su mu dali nagradu za toleranciju 96. ima veze sa Kurtijem? Niko od naših političara ga ne poznaje. On se vratio 2000. kad je pušten iz zatvora i posvetio je vreme da završi elektrotehnički fakultet i 2004. se on tek aktivira i pravi velike demonstracije protiv međunarodne zajednice i on traži da se isteraju strane trupe sa Kosova. E, tad mi prvi put čujemo za njega ponovo. Tad je to samoopredeljenje, a posle smo videli da baca suzavac i na albanske poslanike. Pa, on je tada organizovao demonstracije, parola je bila jedna, škola ti je, idite kući. Znači, poruka je bila strancima, dosta, vi nemate šta više ovdje da tražite, vi ste završili nama posao, oterali ste Srbiju sa Kosova, sad ćemo mi sami. Naravno da su tada privremene institucije morale da stanu u odbranu tih međunarodnih zgrada i imovine, jer je 50 džipova je zapaljeno tada. I u tom sukobu čak su i dva demonstranta poginula sa Kurtijeve strane. Tako da je on sve bio radikalniji i ekstremniji. Da se samo setimo šta je radio pod parlamentu kosovskom i koliko je puta i hapšen i uopšte. To je čovjek koji jednostavno ne može da se kontroliše i takvim ljudima je vrlo opasno dati moć i vlast da mogu da odlučuju jer takve odluke po pravilu nisu... Njega se i Albanci boje. Boje se zato što ne znaju šta će da uradi. Amerikanci su isposlovali da Vljosa Osmani postane predsjednica Kosova i ona je trebala da kontroliše Kurtija. Međutim, ona u svojim izjavama o ratnoj šteti, o genocidu je ekstremnija i od njega. Pa, ali mislim da će oni brzo da se razdruže. Ne verujem da će ta ljubav više da traje, jer na kraju ona nije izvorno to gde je otišla, ona je izvorno iz Demokratskog saveza Kosova, ali je trenutak bio u kojem je to trebalo prepakovati. Očigledno da Demokratski savez Kosova nije bio neko koji je... Tamo je Isa Mustafa, koga i ti znaš, on je bio sekretar gradskog komiteta, saveza komunista, predsednik izvršne vlade Prištine. Pa ja sam s njime se upoznao, u stvari politički smo imali neke kontakte ranije, ali kada smo formirali opštinu Kosovo polje. On je čovjek koji je operativno radio na realizaciji posle odluke da se formira opština Kosovo polje na operativnom delu. Ja u dobroj meri sa njime. Znači, korektan čovjek, jedan vrlo pristojan, obrazovan. Znači, čak i njegovi stavovi nisu bili ekstremni. Koliko god da neće on, neće naći Albanca. Ali jedno vreme on je vodio on briselske... Jeste, mislim, to je čovjek s kojim može se razgovara.
mislim, ovako pošteno da pričamo, može se priča, neće on reći da će oni odustati od nezavisnosti, neće on odustati od toga da traži od Srbije da prizna Kosovo, ali će o životnim temama, koje su viši koje kvalitet dobro za narod, i za Albance, i za Srbe, i za jednostavno institucije, i za sve, to, o tome će razgovarati, jer on ima taj osjećaj. On zna šta to znači. On je ceo život negde deo sistema kroz koji je upravo radio na tome, da poboljša, da neki kvalitet novi unese. Ovi ovde, nažalost, kad neko dođe i prva funkcija mu bude to, a još dođe sa tako ekstremnim stavovima kakvi jesu, to je tempirana bomba onda, to ne možete očekivati. Jer, pazite, on je dobio podršku u dobroj meri mladih ljudi, što je donekle razumljivo, jer su mladi ljudi bili nezadovoljni stanjem koje je bilo zato što su klanovi, grupe okupirali. Nije bilo zaposlenja. Pazite, oni su uzeli institucije, oni su uzeli i sve tamo gde je bilo kapitala. Znači, neko upravlja pumpama, neko upravlja drogom, neko upravlja ovim, neko onim. I to su krugovi koji su zatvorili bili. I za ove ostale Albance tu više mesta nije bilo. Zapad je već zavrnuo slavine, rekao je dosta je više. Nema potrebe više da vam dajemo ni azile, ni da vas prihvatamo. Evo, nije bilo vizne liberalizacije. Nema, pa rekli su im, vi ste sve to tražili, mi smo vas podržavali dok niste napravili državu. Mi smo vas podržali da napravite državu, izvolite sada. Čak su njihovi rođaci, znači njihovi najveći izvor prihoda je bio donacije od albanske dijaspore. I oni su im to prepolovili, negde ukinuli skroz, jer su rekli, izvolite sad radite. Ja znam kad je meni pričao čovjek koji je izdržavao pet porodica u Štimlja, jedno selo, Albanac. Kaže, bre, ja radim, ustajem u pet ujutro, sedam, osam uveče, od toga da sam organizovao pranje ulica, čišćenje ovoga, čišćenje. A onda treba da dam, da šaljem pare njima koji ne rade ništa. Kaže, ne mogu da, sad kad se ovo izdešavalo, sasvim polako, tako da dolazi do tog raslojavanja. Praktično OVK je nastao kao reketiranje tih ljudi koji su radili po inostranstvu. Pa dva načina su bila reketiranje. OVK je nastao na reketiranju, znači ljudi koji su bili na polju, neko davo je dobrovoljno, ali su mnogi bili prinuđeni daju, i uzimali su velike pare za regrutovanje, odnosno za odustajanje od regrutovanja u OVK, znači oni koji su imali para, plaćali su im fine pare da njihova deca ne idu u OVK, nego su imali su tarifu koliko su morali da daju da ih ostave na miru. Tako da je to jedno društvo koje je nastalo na nečemu koje što je poremetilo totalno suštinu i tradiciju onog njihovog bitisanja. Pazite, u neko srećno vreme, evo, neka to bude 20 godina nazad, ne treba više, 20, Albanci u Đakovici prvi bi zaštitili Dragicu, komšije. Oni Albanci s kojima si ti odrastao. Oni ne bi dozvolili da se to desi. Kao što smo mi, koji smo živjeli sa njima, znali da zaštitimo u teškim vremenima njih, i da oni zaštite svoje komšije. Kao što je što je štitili za vreme NATO bombardovanja. Pa to su komšije. I Rugovo i bio oko. Pa pazite, moj vozač je, znači, svako jutro išao kod Rugove kući i nosio im hranu. Kad su bili meta, već su bili naciljani da budu likvidirani, hrana je nošena njima da bi ih egzistencijalno očuvali, da ih ne izlažemo u rizicima gore u to bašti gore, da je bila njegova ta kuća gore u Grmiji. Znači, to je sve nestalo. Pojavili su se sada neki novi ljudi koji jednostavno neće ni o čemu da pričaju. Evo, o nestalima, ja sam rekao, samo da sednemo da pričamo, da razgrnemo tu temu, da vidimo da li on zna da je 570 Srba i ostalih nealbanaca još da se vodi kao nestalo. Da su tela širom prostora Kosova i Metohije. Hajde, ne isključujemo usnost. Nije, on hoće da dokaže da su samo Srbi ubijali Albanci. Pa ne može, to ne može da dokaže. Predsjednik je sad na zadnjem u parlamentu govorio o policiji Šostakoviću. Zato ti njemu i smetaš. Pa ja sam bio nad bunkerom, mi smo u našem bunkeru Đaković. Ja sam stajao nad bunkerom 5 dana. Kada smo pronašli policiju Šostakoviću. Sa mojim saradnicima 5 dana. Znači jednom klasičnom, stravičnom egzekucijom, troje maloletne muške dece, otac, majke i još jedna porodica ubijeni. Pa nisu oni izgubili, nisu utopili. Nisu otišli u planine gore u prokletije pa se smrzli pa ih našli na proleće. Nego su zverski ubijeni i to ne može da negira niko. Ne može, mislim, prosto ne verujem da će mu iko
kredibilitet njegov on ozbiljno dovodi u pitanje samo evo na ovoj stvari. Znači, mi ne negiramo da su bili zločini i na srpskoj strani. Da su pojedinci počinili teške zločine. I to je nešto što prvi smo mi rekli. Ali on mora da kaže isto to. A bilo je zločina, evo i u ovoj emisiji rečeno o tome, zločin u mestu Meje. Ali su ti ljudi koji su ga počinili suđeni. I razni šakali i škorpioni, svi su pohapšeni, isterani iz Kosova. Pazite, jedan težak zločin je bio nad jednom porodicom Beriša kod Suve reke. Znači, ima 40 i nešto je članova porodicu ubijeno. Ali ovde, vođen postupak, ljudi su ovde osuđeni za taj zločin. Znači, Srbija se suočila sa time. Znači, Ćuška, onda ovi škorpioni koji su suđeni. Sve su to procesi koji su vođeni ovde. I na Srbima. Tamo se nijedan proces nije otvorio na zločine na Srbima, a ti Albanci koji su te zločine počinili, oni se hvale time. Snimaju kasete, pišu knjige, ne kriju uopšte da su te zločine činili. Prosto, kada sam im predao kasetu sa Košara, nad ubijenim vojnicima stoji Miljajin Zeka. On ima ime i prezime. I tamo je sada jedan od advokata koji učestvuje u procesu odbrane ovih koji su u Hagu. Znači, čovjek koji se smeje i daje izjavu, pored njega kopa se jama. I ja samo kažem, evo vam vaš film. Ajmo, evo ovo je mesto koje se može identifikovati lako. Ajmo da odkopamo raku, da te vojnici nesrećne ekshumiramo, da ih predamo porodicama, da zatvorimo jednu priču. Neće to, daš im za ovaj... Samo da se pitam, kako neće to? Kako može da se kaže neće to? Pa on je rekao da neće. I to je, na tome može da se završi. Pa evo, vidimo kako izgledaju razgovore. Jasno, da. On kaže, Veljko Odalović je Goebbels, Göring, ne znam šta. Ali ja ga pozivam javno da kaže, samo da mi kaže jedno ime. I da dovede čoveka koji će preko puta mene stane da kaže, ti si uradio si mi, opsovao si mi, ako ništa drugo. Udario si mi šamar. Da ne kažem istero si me ili nešto još teže. Samo jednog da nađe. Moram da spitam, predsjednici Evropske unije ne služe da oni sada poslušaju to što se kaže i da oni zabeleži da saopšte javnosti. To je posebno, tu je predsjednik juče dao jednu dosta onako izjavu diplomatsku, ali ja neću to tako. Oni imaju moć koju neće da primene. Zašto neće? To je pitanje za njih. Imaju instrumente. Znači, ima instrument. Da li je to Amerika ta koja sada igra glavnu ulogu? I to je za jednu analizu, ali i s Amerikancima se mora razgovarati da na ovim vrednostima na kojima Kurti pokušava da izgradi svoju poziciju, nema budućnosti ni dijaloga, nema budućnosti ničega. Znači, ni oni ne smiju da stanu... To nisu nikakve evropske ni demokratske vrednosti. Nikakve vrednosti. Ne smiju da stanu iza toga. Oni treba da budu ti koji će da nam pomognu. Evo, ja uporno pozivam te Amerikance, pošto imaju značajan uticaj na to, da nam daju video, da nam daju snimke. Znači, tih lokacija, tačno im kažemo, dana tog i tog, tu i tu, desio se zločin. Imate li snimak te lokacije, damo im bukvalno koordinate iz tog datuma. Da vidimo ljudi šta se desilo. Te su sahranjeni ljudi. Znači, imamo neke, smo dobili, pomogli su nam kad smo radili ovaj Kiževak, na primjer. Jeste, da li hoće Albanac da svedoči o zločinima Albanaca na Srbima? Oni nisu htjeli da svedočeni o zločinima nad Albancima. Većina njih je pobijena. Ko je svedočio? Pa šta je to problem? Nisu zaštićeni svedoci dole. Znači, Albanci nisu zaštićeni koji bi bili svedoci i o tome su pisali mnogi haški istražitelji koji su bili frapirani načinom kako se preko noći, ne znam, možda ću negdje, ako budem našao jednu izjavu, pa kad budem došao, doneću je jednog od istražitelja koji je danas razgovarao, dogovorio sve. A onda je ujutro otišao da po dogovoru nastavi, samo mu je rečeo, rekao mu je taj domaćin, kaže, ja te molim, to je jedno selo koje se nalazi blizu Glogovca, ja te molim da više ovdje ne dolaziš, u pitanju je cela moja porodica, ne ja, nego cela moja porodica. Čovjek je samo kaže, a šta da uzmem sebi, a ne mogu da uprožim. A veliki broj porodice na taj način ubije. Pa ubijene su čitave porodice, znači, tako da ta zaštita svedoka, kada smo prvi put se sreli sa ovim haškim istražiteljima sada koji rade na specijalizovano tužilaštvo, mi smo ih upozorili na to.
Ima ljudi koji znaju, ali ako ne budu imali garancije, nema od toga ništa. Jer na prostoru Kosova i Metohije su nezaštićeni. Znači, oni su nezaštićeni. Drugo, mi imamo veliki problem naših svedoka ovde, jer su delovi porodice njima dole. Preti se sada njihovim porodicama tamo, ukoliko i ljudi su totalno sluđeni. Znači, nema instrumenta zaštite i to je problem. Evo, mi smo ovde pričali o slučaju braće Bitići, Amerika već decenijama pritiska Srbiju. Pojavi se jedan zaštićeni svedok koji živi u Švedskoj i on je bio spreman da da iskaz ko je ubio braću Bitići. Međutim, Amerikanci nisu hteli da mu daju politički azil da provede ostatak života u Americi. Oni su rekli, nećemo mi sa zlikovcima i kriminalcima da radimo. Čovjek je povukao svoj iskaz da bi sačuvao živu glavu, a onda su ovde u Srbiji ukapsili dvojicu ljudi i tadašnja vlast je nudila te ljude da idu u Guantanamo, da idu bilo gde i ja sam se ogrešio njima što sam rekao, ubice koje su oslobođene. Oni su bili optuženi i sud ih je oslobodio i oni su ljudi nevini. I žive i kriju se u Srbiji i ne treba govorimo ni njihova imena, ni inicijale, ništa. Tako da još jedan put se izvinjamo tim ljudima što smo ih pomenuli u nekom kontekstu koji nije prilično. Znači, ubistvo braće Bitići je težak zločin koji se desio i ne znam čime je izazvan. Prosto, zato što je to sve se desilo mesec i nešto dana posle okončanog sukoba, to što je neko kod nas prihvatio da se to tretira ratnim zločinom, to je dodatno opteretilo ceo predmet. Srbija tad nije bio u ratu, završen rat. Završen rat, oni su izišli iz zatvora sa izdržavanja ka 15-dnevne kazne zbog ilegalnog prelaska državne granice. Izišli su, pokupilo ih. Pokupili su ih, ko ih je pokupio, probalo se da se postupak utvrdi i završili su, nažalost, u Petrovom selu, na mestu gde smo mi pronašli izmeštenu grobnicu. Znači, gde smo mi pronašli tela kosovskih Albanaca koja su izmeštena sa prostora Kosova i Metohije. To je jedno. I ja prosto ne mogu da verujem da se takav jedan predmet tako upropasti. Iako sam bio na sastanku kod predsednika, kada je tadašnji tužilac njemu tvrdio da ima predmet završen i da će to biti okončano. Ja bio tu. Evo, ovih dana je Vladimir Vučić dao ta iskaz, a ti si bio. Ja bio kad je on rekao predsedniku, predsedniče, i još ga pita, Aleksandar ga pita, kaže, si siguran? Kaže, siguran, u martu će biti završeno. Znate, izvinite, to se ne može... A sad se pravdao da on nije mogao da dobije saglasnost Amerike da se zaštiti taj svedok, a izgleda da je i sam kriv, jer je on otkrio koji taj svedok. Toliko o tome koliko Amerika brine o svojim državljanima onda. Ko zna kome su sve dali, ko zna kako se... Ko zna šta ćemo i sve opet. Ali to je nešto što govori, njima ne treba taj predmet završen. Njima treba to da bude pritisak na Srbiji. Treba da stoje otvoren, oni imaju mnogo toga. Oni drže otvorene predmete. Kada bi hteli, mi bi 90% nestalih, ajde da kažem, mogli da rešimo u roku od godinu dana. Kada bi hteli samo da otvore arhive svoje... Ali oni hoće da budu nerešeni. Ne, pa hoće da to bude živo, da to traje i da to bude mehanizam... Kad god hoće, mogu da izvade da optuže Srbiju. Hvala vam najlepše, gospodine Odaloviću. Pratimo stvari, pratimo događaje i pratimo vaš rad. Vidimo se uskoro ponovo.